Ljubičasti bolje izgleda nego ovde. Vidim kako dobro izgleda. I Zela isto dobro izgleda. Ljubičasta ovo vazduh eksplodera postane na cijeloj zemlji gde je mrak postane ljubičasto. Ljubičasto nebo umesto crvena. Nadam se da je... Sada pozovu policiju zato što bacamo vatrame. Ne nadam se da dođe policija. Ne, nisu mislila nadam se da dođe policija zašto bacamo vatromet. Nisam htjela da kažem... Sad ne znam šta sam htjela da kažem. A inače... Kako to da jedan ovako slabi vatromet može da zapali cijelu kuću? Što ne bi zapalio? Opa da. Kad gori i eksplodira. I to bude kao kupatilo i ova tu pala ove sobi one. Snimaš! Pa snimat ću kad bude eksplodirala. I kad bude išla. Čekaj. Dobro, ništa. Bela! Evo bi, što mi je staklena. Mislila sam da je staklena ovdje, boca to nije bilo na staklena. Bela, ne. Neću unutra. Neću samo gore napraviti. Pa ne nađem ni jednu flašu. Pa možda i ne vidiš. A? Tako tražiš. Sad našao jednu. Ovo nešto ima, što je ovo? Drži ovo. Što? Vatromet tu. Tamo nađeš, a ne možeš otvoriti. Nađeš, a ne da se otvoriti. Misliš da će se ljutiti onda zašto smo ovdje ušli? A neće, u stvari svakako je ovo naša graža. Inače, zašto smo stavili ovdje ovaj ormar? Da Bela ne bi ušla, jel' tako? O dobro, mislila sam da ćeš popiti.
A pošto se približio Tima i nose, gledam šta ćeš sada uraditi, neću valjda popiti. Wow, predivan je mesec. Zar ne misliš? Hvala kako je lepo. Samo gdje ćemo ga mi staviti? Gdje ćemo ga mi staviti, to sam pitao. A, tu ćemo. Malo sam mrda. Ovdje. Jer kad to grune, Evo kamera. Drugo sam sakrio. Ja ti zapali. Šta je? Je šta? Ja ti šibicu zapali. Skini rukavice. Evo nikad još nisam sada radio. Ovo je tu. Ne diraj ništa, vidi ga. Kažem ne diraj ništa, samo zapali. On si plaši mog. Ajde zapali to samo. Daj. Gaslo se. Sad se ja uplašim. Oću. Rosto. Sa blaju kerovi. Jedna Bela sakrila se. A znači seća se Bela ovoga kako bilo strašno njoj. Da se sakrila. Hoćeš i to? Da, ovo sam sad s ovom planirao. A hoćeš je zapaliti? Da? Vidio si kako lijepo bilo. Zeleno, crveno. To ćemo opet da gledamo. Da vam je prednost. Doći ja tebi dame. Pa ti si dama, ne sjećaš se. Ja znam samo da je kompjuter moj sad. Ne. Ajde, metlaj te noge i ulazi ili izlazi ili šta hoćeš već. Zatvaraj uglavnom. Čakaj, ja idem napad. Sad se vratite, hvala.